Ja sam na 4 metra. 4? Da. Me začudi bi vikam, a na pijavice, prv pa slušam. Ne, ne, dobro, jadi, tako je gladen, tako. I krapa? Neka dabe, evo ja tamo platja, ja v džepi se platja. Zavse, u ne da fade 2 šarana za sat i pol. Koliko je? 3 kila. A u džepi se kaj fade tamo dole, dole peške? Ovo ti kola dolo, aman. Kaj što ne starijom pot, vi Ignacija dole? E, tako, na ova strana, ke vrbana tuka. Imaš jedne dvojca skopčani, 5 komada fati za 2 dena. Vite na zajmanci. Sve golem, ja? 3 kila, 2 kila. Ma tamo krmeno je tamo mesto da. No, sto tamo se krmi, tamo najviše, ama tamo ne zavljuje. Tamo nego znam. Tamo dođeš, ama 30 kola, ti li dođeš dobro. Peški ne može dođeš. To je.